Bok, ja sam Andreja, iza mene još uvijek Mazda 2, a pored mene trojica novih kandidata koji su bili najkreativniji u natječaju Mazde 2. Juraj, Stjepan i Bojan. Vidjet ćemo koliko će biti kreativni jednom kad sjednu u Mazdu 2, a sad prije svega moramo odlučiti ko od vas trojice će ići prvi. Pa ja mislim da bi bilo najpametnije da odigramo jedan old school siksak. Suk, jeste za? Može. Hajdmo. Siksak, suk! Eto, to je to. Ok, prije nego što krenemo, zaboravila sam ti reći, ovo ti je dosta brz auto, tako da... Mazda 2 ima 115 konja i ide 200. Probaj pogoditi koliko ja imam kila. 52. Dobro. 49. 52. Lijepo si to rekao, dobro. Koliko Mazda ima kila? 915. Stvarno i 100. Si čuo, rekao ti da si debela. 802. Otvorio ovaj pretinac za stvari, imaš unutra papirić na kojem ti piše. Andreja 55, Mazda 970. Pa dobro, malo sam smanjio radi komplimenata. Pametan si ti. Šta misliš koliko troši ova Mazda ovak sad kad si ju vidio? Mršavicu. Sa 115 konja, pa jedno 9 litara. 8 litara. Pa evo, nek bude prosjek 4,4. Isuse, kak si blizu. Mislim, znam da izgleda ko manekenka, pa misliš da puno troši, ali fakat ne. Ovo ti je manekenka koja troši minimalno, znači 4,5 litra. Ko skuter. Kužiš? Samo što ono, u skuter ne možeš staviti kofere, 4 ili 5 ljudi. Ovisi koliko si snalaži. Ti si u manekenki. Ugodno se osjećam, kad si mi to tak rekla, a nisi nogometaš. Takvu curu ne mreš naći. Nikako. Kužiš? Još si Još rekao... uvijek govorimo o autima ili? O Mazdi govorimo, o Mazdi 2. Sporo idemo. Sporo idemo, hoće da pobrzamo malo. Aha. Mislim da si u četvrti. Dobro. Sad si u treći. I Andrej, ali ti misliš da ti dobro voziš? Pa gledaj, dobro je vrlo jedna ovako subjektivna definicija. Don't tell me what to do! Da, uprosti neću. Ja kreativno vozim, ja sam Picasso vožnje, kužiš? Picasso. I kak ti se čini Mazda 2? Pa super gradski auto. Mislim, draže mi je kad ja vozim, ali nije ovo loš. Evo, mi smo se prođirali. Super mi je bilo. Nadam se da je tebi bilo lijepo. Je, fora je. Koliko fora? Na skali od 1 do Mazda 2? Pa 2 onda. Mazda 2. Pa Mazda 2. Mazda 2. Mazda 2. E, i sad ide najbolji dio. Ja ću se sad bočno sparkirati. Ok. Da, možda nije loše. Možeš da pogledaš? Evo! Super. Ja mislim da je ovo dobro. Sad ćemo izaći van i pogledati. Kaj veliš? Ja mislim da je dobro. Sreća da imaš lijepi auto, inače ti ovo ne bi oprostili. Misliš? 100%. Meni baš dobro. Kaj ja znam. Mazda 2 je kao manekenka. Vitka, graciozna, prekrasna i što više vremena provodiš s njom, sve češće ju želiš pitat jel jedeš ti išta? Mazda jede, ali ne previše često jer zna da je benzin skup i jednostavno ti ne želi biti na teret. Puno daje, a malo uzima. Zapravo sad kad bolje razmislim, Mazda baš i nije tipična manekenka. I da, ne moraš biti nogometaš da bi ju vozio.